U prosvetnom kalendaru april i maj predviđeni su za okružna i republička takmičenja sa dobrim rezultatima. Mogu da se pohvale osnovnoj školi Svetolik Ranković. Direktorka Snežana Ćosić reći će nam koje to rezultate su učenici zabeležili. Pa i ove godine možemo da se pohvalimo odličnim rezultatima kako na opštinskim, okružnim, a boga mi i na republičkim takmičenjima. Većina okružnih takmičenja je prošla, mi imamo puno učenika koji idu i dalje na republička, odnosno državna takmičenja, čak su neka državna i održana, kao recimo takmičenje iz fizike, na koje smo i ove godine, kao i prošle godine, postigli sjajne rezultate. Znači, učenica sedmog razreda je osvojila prvo mesto, učenica osmog razreda je osvojila treće mesto i imamo još jednu učenicu osmog i učenika šestog razreda koji su dobili pohvale, to su takođe veliki uspesi, i učenica šestog razreda koja je postigla zapažen rezultat. Predstoje nam takmičenja iz hemije, zatim iz srpskog jezika i književnosti, republički nivo, gde su se takođe plasirali učenici, tako da sada navijamo za njih. A verujemo, ako ne osvoje neke nagrade, što i nije toliko važno, jer je i dospeti na republičko takmičenje ogroman uspeh, važno je učestvovati, ja sam sigurna da će rezultati biti makar zapaženi, što možete i njih da pitate. Pomenut ćemo i sportiste. Naravno, zaboravila sam da spomenem da je naša muška i ženska ekipa osvojila prvo mesto kako u muškoj, tako i u ženskoj konkurenciji i plasirala se dalje na okrug. Na okružnom takmičenju fudbaleri su osvojili drugo mesto, dok su devojčice imale manje sreće, ali su se zato puno borile. Na republičkom takmičenju iz fizike pet učenika osnovne škole Svetolik Ranković postigli su značajne rezultate. Reci nam kako se zoveš? Sara Momčilović. Sara, koji si razred? Sedmi. Tebe smo, čini mi se, snimali prošle godine, od šestog razreda već, kada je tek krenula da se uči fizika, ti si se već zainteresovala za nju. Šta je to posebno lepo i zanimljivo u fizici? Pa, opisuje događaje iz prirode, možemo bolje razumeti sve. Koliko su nastavnici presudni u toj ljubavi? Dosta. Koje pojave su tebi posebno zanimljive u ovom predmetu? Sve. Teorije ili zadaci? Zadaci. Koliko su trajale pripreme za takmičenje? Ti si osvojila prvo mesto na republici. Da, pa cijelo godine se spremamo. Reci mi, oblast neka posebna? Nema. Očigledno da konkurencija tebi nije bila teška, ti si eto prošla. Kako je bilo prošle godine? Koja si bila? Treća nagrada. Dobro, sve si bolje i bolje. Da li možda i neku svoju budućnost vezuješ za prirodne nauke? Da. Šta planiraš da upišeš? Ne znam, tačno, gimnaziju i matematički smer. I Anju Važić, pitamo koje mesto osvojila? Treće mesto. Reci mi, je li bilo teško, koliko si se pripremala? Pa nije, zato što ja baš volim fiziku i bilo mi je zadovoljstvo da radim zadatke. Koliko su neke pojave koje fizika objašnjava primenljive i u prirodi, i u praksi? Pa dosta, objašnjava nam neke uobičajene stvari na različite načine i to je zato meni veoma zanimljivo. Koliko su, eto, i tebi pomoć profesora, možda i rad kod kuće, koliko je to presudno u toj ljubavi? Veoma, mora mnogo da se radi, ali ako volimo to, onda je to sve lako. Koliko je možda potrebno imati i mašte kada su prirodne nauke u pitanju? Pa, dosta. Reci mi, kakvi su uslovi u školi kada su prirodne nauke u pitanju? Da li imate kabinet? Pa imamo kabinet u kom imamo, mislim, neke osnovne stvari i nije u osmom razredu toliko ni ne radimo sad elektrostatiku, ali kad smo radili oscilacije matematičkog klatna, tada smo se služili stvarima iz kabineta. Zadaci, šta ti je teže, eksperimenti ili zadaci? Pa, eksperimenti su mi laki, samo treba dosta vremena, a ne znam, zadaci, najviše volim elektrostatiku, pa...
Da li se takmičenje sastojalo iz upravo toga, eksperimenta i zadataka ili šta je se imalo? Mislim, nije ovo eksperiment, ovo je više neki eksperimentalni zadatak gde crtamo grafik i merimo neke veličine, ali mislim i on nam pomaže za neke eksperimente dalje. Da li ćeš i ti upisati gimnaziju, da li će sve to biti vezano na nekako za prirodne nauke? Da, gimnaziju, i onda sam mislila da upišem ETF, to je onako najviše vezano za fiziku, tako da. Učenici koji se dobro pokažu na republičkom, da li moraju da polažu uopšte prijemni? Pa u trećoj i četvrtoj godini, ako osvojimo treće mesto, imamo, odmah smo na budžetu u ETF-u. Mislim, zavisi sad, imamo različite smerove. Iz matematike upadam u programerski smer. Fizika je u osnovi svih drugih nauka, fiziku, ali i matematiku voli Maja Škorić. Majo, koje si ti mesto osvojila na republičkom iz jednog i iz drugog predmeta? Osvojila sam pohvale iz matematike i iz fizike na republičkom takmičenju. Naravno, tu je i hemija. Koje mesto? Na okružnom takmičenju druga nagrada. Kako postižeš sve? To su jako teški predmeti za one koji ne razumeju, očigledno tebi lako ti je, razumeš ih. Kako stižeš sve? Pa redovno učim i dosta se spremam. Reci mi, kako si zavolela sve ove predmete? Pa uz pomoć nastavnika u školi i pomoći majke kod kuće. Koliko mora da se uči, da se vežba? Pa dosta, tokom cele godine. Koji su ti možda oblasti najzanimljivije? Recimo, eto, iz fizike, fizika je svima onako bauk. Pa trenutno elektrostatika i struje. Ti si osmi razred, da li planiraš da upišeš gimnaziju ovde ili ideš dalje? Ovde, gimnaziju u Aranđelovcu. Janko Đorđević. Koji si ti razred? Šesti. I fizika, jel da? Da. Pa kako, odmah prva godina fizike i odmah ti se dopalo? Pa nastavnici su nas usmerili i mnogo mi se svidela fizika. I stigao sam do republičkog takmičenja gde sam osvojio pohvalu. Reci mi, šta je tebe podstaklo da zavoliš ovaj predmet? Pa nastavnica, i mnogo mi se svideo predmet. Šta je najzanimljiviji? Pa meni najzanimljiviji, pa sve mi je zanimljivo. Fizika celokupno mi je zanimljiv predmet. A da li možda i te neke pojave primećuješ u prirodi, da li ih bolje razumeš zahvaljujući dobrom razumevanju fizike? Da, zbog fizike bolje razumem. Kako je bilo na takmičenju? Jesu bili samo zadaci, samo teorija? Samo zadaci. I konkurencija kakva je bila? Pa velika, baš. Koje škole su to najjače iz fizike? Pa u Aranđelovcu Svetolik, jedini je imao dva učenika koji su se plasirali na republičkog takmičenja. Dobro, i da li učestvuješ na takmičenjima još iz nekih predmeta? Iz matematike na okružnom sam bio treće mesto. Dobro, i to oblast neka koja ti leži? Iz matematike, pa leži mi sve, samo malo teže mi ide geometrija. Koliko mora da se vežba i u školi i kod kuće? Treba da se vežba svakodnevno, ali to meni ne pada baš teško, zato što volim te predmete. Bitno je da je sve jasno i onda jedna karika tu ne sme da se preskoči, sve mora da ide redovno, ili da? Da. Ljubica Milijanović. Ljubica, koji razred? Šesti. I? Fizika, koja si bila na takmičenju? Pa na republičkom nisam osvojila nijedno, falilo mi je bodova za pohvalu, ali sam zato na okružnom iz fizike osvojila treće mesto. Kakva je bila konkurencija, kako je bila tebi, jesu bili mnogo teški zadaci? Pa zadaci su bili osrednje težine, ali nije baš mnogo, za razliku od drugih zadataka koje sam vežbala. Koliko je moralo da se vežba van tog gradiva koje redovno učite u školi? Pa, trebalo se uradi neke oblasti koje se rade sad u školi, tako da. Ali sve se stigne, samo da se odvoji malo više vremena. Da li ćeš i ti možda, da li eto, više voliš neke prirodne nauke ili društvene, ili ti sve ide dobro? Pa ja volim najviše fiziku i istoriju. Ti si pomešala, jel da? Pa da. Bilo je neko takmičenje iz istorije? Da, bila sam na opštinskom treća, a na okružnom nisam ništa osvojila. Sanja Kojić, sedmi razred, ona je učestvovala na takmičenjima iz matematike, iz srpskog, iz hemije, pa evo, gde si sve bila, koje mesta si osvojila? Na okružnom iz matematike osvojila sam drugo mesto, a na okružnom iz srpskog i iz hemije prvo. Kako stižeš sve, evo, prirodne, društvene nauke?
Pa volim sve što radim. Najviše volim prirodne nauke, ali volim i jezike. Očekujete tek republičko takmičenje iz hemije, koliko pripreme traju, iz čega se sastoje i takmičenje, učestvovala si prošle godine, tako da si sigurno upoznata. Pa hemiju sam zapravo dobila od ove godine, pošto sam sedmi razred i pripreme su zahtevnije nego za okružno jer imamo i praktičnu vežbu, to jest eksperiment, pa i za to treba da se spremim. Da li je teško razumeti hemiju? Pa, hemija je na prvi pogled jako abstraktna, ali objašnjava suštinu do najmanje čestice, pa je zato i zanimljiva. Pretpostavljam da imaš i pomoć kod kuće. Da, moja mama je također studirala hemiju, pa mi je velika pomoć, pored nastavnika. Pomenut ćemo i srpski jezik, dok li si stigla u srpskom? Prvo sam mesto na okružnom i plasirala sam se na republičkom. Šta to treba naučiti sve da bi se bio dobar u srpskom jeziku i književnosti? Pa iz srpskog jezika najvažnije je poznavati dosta pravila i teorije, ali i povezivati, tako da pravila i logika. Kažu svi da deca danas, posebno osnovci, slabo čitaju. Da li ti čitaš? Da, ja obožavam da čitam. Šta najviše? Pa najviše volim da čitam knjige o vršnjacima, na primjer moje godine, njihovim osjećanjima i tako dalje. Matematika? Da, matematika mi je omiljena i planiram da upišem matematičku gimnaziju u Beogradu. I Teodora Lazarević, učenica šestog razreda, očigledno da voli knjigu, dobro se pokazala na takmičenju iz srpskog, kako je sve to izgledalo i koji rang takmičenja? Bila sam prvo mesto na okružnom takmičenju iz srpskog, dosta smo se spremali, volim srpski, tako da nije teško palo. Šta je u srpskom jeziku nekako najteže, šta je najteže pada tvojim vršnjacima? Pa, težak je pravopis, zato što u svakodnevnom govoru često pravimo neke greške koje se toliko i ne primećuju, ali u pisanju ima dosta grešaka. Znači, nisu oni koji čitaju mnogo, oni te greške i ne prave. Reci mi koliko si se spremala i iz čega se sastoje takmičenje? Puno smo se spremali i dugo. Dosta nam je nastavnik pomogao. Ko je radio sa vama? Sa mnom je radio najviše nastavnik, a i radila sam sama kući, zato što mora puno da se vežba, da se priprema. Šta kažu drugari, su zadovoljni s tvojim uspehom? Zadovoljni sam. Petrović Ana. Razred? Osmi. Ti si dobro u srpskom jeziku, koje oblasti, šta je to što mora i na što mora da se stavi akcenat da bi se bio dobar na takmičenju? Pa akcenat je u stvari na oba, i na književnost i na gramatiku. Ja nekako više volim gramatiku i eto, išla sam na takmičenje iz gramatike. Do kog ranga si došla? Do okružnog. Koje mesto si osvojila na okružnom? Treće mesto. Da li to osigurava i plasman na republičko? Pa, nažalost, na republičko idu samo prva i druga mesta. Da li si i prethodni godin učestvovala na takmičenjima? Da. I kako si se pokazala? Pa, odlično. Prošle godine sam učestvovala na republičkom, a u petom i šestom sam osvojila mesta na okružnom, ali nije bilo dalje republičko. Da li će to možda biti neko tvoje buduće zanimanje vezano za književnost, možda jezička gimnazija? Pa da, planiram gimnaziju da upišem, a za dalje još uvek razmišljam. Ne postoji određen period u godini kada se radi fizika, radi se tokom čitave godine, to vidimo i po dobrim rezultatima osnovne škole Svetolik Ranković. Razgovaramo sa profesorkom fizike Marijanom Đokić. Učenici su dogurali do republike, postigli značajne rezultate, pa koliko ste vi zadovoljni, pretpostavljam da jeste? Prezadovoljna sam njihovim uspehom ove godine. Uložili su veoma veliki trud i rad od početka školske godine na časovima dodatne nastave, znači od kraja septembra, početka oktobra počeli smo sa radom, dodatnim radom u školi. Ove godine su šestaci dobili nov predmet fiziku, pa je sa njima moralo dodatno još da se radi. Sedmi i osmi razred su učenici koji su prošle godine, prethodnih, znači godina, već ostvarili neke rezultate i bili upućeni u čitavu priču i znali su šta ih čeka na takmičenjima ove godine, ali šestaci su dobili nov predmet i sve im je bilo novo, tako da smo zajedničkim radom i trudom uspeli da ostvarimo to što jesmo i to smo gde jesmo. Želim svima da pohvalim sve, znači naše takmičare, ovogodišnje takmičare, da se zahvalim svim učenicima što su na pravi način predstavili svoju školu, svoj grad, ponosni smo na njih.
Jako je bitno da ove predmete, posebno kada su prirodne nauke u pitanju, predaju profesori koji znaju, razumeju i umeju da prenesu učenicima znanje. Pre svega, naši takmičari su dobri logičari, dobri matematičari i dobri fizičari. Znači, sva tri sklopa u jednom, što im jako pomaže im da u rešavanju zadataka, naročito nekih komplikovanih zadataka koji su na nivou srednje škole, tako da naši šestaci, sedmaci, osmaci bez problema rešavaju sve takmičarske zadatke sa višeg nivoa. A nije tako jednostavno kada nivo srednje škole treba spustiti na nivo šestog razreda i da to učenici razumeju na način kako treba da bi mogli samostalno da rade te zadatke. Naš rad se sastoji iz zajedničkog rada na dodatnoj nastavi i njihovog samostalnog rada kući. Mora zaista dosta i oni samostalno da rade kako bi uspeh bio zagarantovan. Kako deci onima koji nisu talentovani za fiziku i ne razumeju je, kako je približiti da eto, se neka mržnja pretvori u ljubav? Pa, znate šta, dosta zavisi od samog nastavnika, dosta zavisi od opreme u školi, od kreativnosti. Ima tu više stvari koje treba sklopiti u jedno. Način na kojim se prezentuje gradivo, što se tiče mog predmeta, trudim se da to bude na neki zanimljiv način, slikovit način, naročito u nižim razredima, kad oni treba da zavole taj predmet, jer ako ga zavole na početku, tako će raditi i u narednim godinama, znači voleće predmeti u narednim godinama. Znači sve zavisi od samog starta i pristupa učenicima, naravno od kreativnosti nastavnika. Nastavnici, bibliotekari i profesori slažu se da deca danas malo čitaju. Kakva je situacija u osnovnoj školi Svetolik Ranković, kakve rezultate postižu učenici srpskog jezika, pitamo nastavnika srpskog jezika i književnosti Marijanu Milosavljević. Pa situacija što se tiče čitanja, ne razlikuje se mnogo od ostalih škola, što inače vezano za decu u tom uzrastu, ništa neuobičajeno, ali opet možemo da se pohvalimo nekim dobrim rezultatima naših učenika. Dokle ste stigli, koji rangovi, koliko učenika? Pa stigli smo, završili smo krug okružnog takmičenja skoro u Kragujevcu. Imamo ove godine dosta rezultata, kao u ostalom i prethodnih godina. Imamo plasirane učenike na prva mesta iz svih razreda. I najbolji rezultat možda u sedmom razredu, gde imamo kandidata za državno takmičenje koje će biti održano u Tršiću. Kako decu zainteresovati? Da li su u principu to ista deca, isti učenici koji žele da uče više, da idu na takmičenja, ili se tu pojavljaju neka nova imena? Pa uglavnom su to isti učenici kao i prethodnih godina. S tim što smo ispratili, moram da napomenem i da njih pohvalim, iako više nisu naši đaci, ispratili jednu takođe dobru generaciju, republičke takmičare i srpskog jezika iz književnosti, koji su prošle godine imali zapažene rezultate i na republičkim takmičenjima i ove godine su ponovo došli do tog nivoa takmičenja već u prvoj godini gimnazije. Uglavnom su svi ovde u našoj gimnaziji.